Ja sam ga prva videla. Bit će moj. Sladoled je samo jedan. A hoće da ga pojedu Emma i Mabel? Kako ćete ga deliti? A šta ste ovdje napravili? Odmah odlazite u izazov. Bit će zabavno. Dakle, počet ću da pravim sladoled za moje drage unuke. Za prvi sladoled potreban nam je sladoled od vanile. Uzet ću jednu kuglu. Odlično. Dakle, stavit ću je u blender. Zatim ću uzeti crvenu čili papričicu. I dodat ću par kapljica ljutog tabaska. Ups, tog će sigurno biti dovoljno. A sada sve prelivam mlekom. Da, tako je. Pokrivam poklopcem i mućkam. Odlično, mislim da je dovoljno. Sipat ću to sve u aparat za sladoled. Tako je. A sad ću uzeti kornet i sipati sladoled u njega. To je to, skoro sam završila. I posljednji dodir. Posuću sve pahuljicama crvene paprike. To će biti tako ljuto. Jao, šta mi je? Dobro. Mislim da će sve biti u redu, ne brinite. Ovaj sladoled je spreman, ali treba još da spremim sladoled za drugu unuku. Dakle, uzet ću sladoled, sve isto. Jedna kugla sladoleda od vanile. Tako je, stavit ću u blender. A zatim ću dodati žele sa ukusom kole. Kako lepo curi. I iscedit ću što više. Odlično. A zatim ću preliti sve mlekom i umutiti. Da, to mora biti jako ukusno. Sipat ću aparat za sladoled, a sad mi treba kornet. Napunit ću ga sladoledom. Wow, izgleda jako ukusno. Stavljam na postolje, a na vrh ću sipati bombone Tic-Tac. Eto, moj sladoled je spreman. A moje drage unuke možete probati. Prijatno! Ja hoću da probam prva. Uzet ću ovaj sladoled. Wow, izgleda super. Podsjeća na čokoladu. Probat ću. Osjećam ukus kole. I bombone od mente su super. Hoću i ja da probam. Baka je napravila vrlo ukusan sladoled. Baš mi se sviđa. Emma, pogledaj kakav sladoled ti imaš. Crveni. Okej, probat ću. Slatko. Čekajte. Ne. Šta je ovo? Kako ljuto. Jezik mi gori. Mabel, šta se dešava sa mnom? Sva si pocrvenela. Dobro, sad ću te spasiti. Imam kod sebe aparat za gašenje požara. Mabel, čekaj. Probat ću još. Skloni taj aparat, smetaš mi? Dobro, sklonila sam ga. Odlično, probat ću. Moram sve da pojedem. Da, do posljednje mrvice. Joj, kako gori? Sve mi gori u stima. U pomoć! Emma, ugasit ću te. Aparat za gašenje vatre je već kod mene. Uključujem. Gotova. To je bilo lako za vatrogasca Mabel. Svaka mi čast. Novi sladoled. Jeste li spremni? Uzet ću kuglicu sladoleda od jagoda. Tako je. I stavit ću ga u blender. Da. Evo ga. Super. A sad mi treba torta. Da, cela torta. I seći ću je na komade. Tako će biti lakše staviti tortu u blender. A nakon toga preliću sve mlekom. A mleka nikad nije previše. Tako je. Stavljam poklopac i uključujem blender. Wow, kako lepa boja. Dakle, sladoled je umućen, odlično. Sad ću sipati ovu smeš u aparat za sladoled. A sada stavljam kornet ispod i punim ga sladoledom. Kako lep šareni sladoled ispao. Ja sam zadovoljna, ali to nije sve. Ukrasit ću ga žele bombonama. Kako slatko. Za
zaboravila sam da napravim drugi sladoled. Treba mi jedna kugla sladoleda od vanile. Da, evo je. Stavit ću u blender. Super. I dodat ću male hobotnice, što više to bolje. A zatim par jaja. I mlijeko. Da, sada stavljam poklopac i mutim. Kada smeša bude gotova, sipat ću je u aparat za sladoled. Juu, ona ima grudvice. Kako odvratno. A sad mi treba kornet. Napunit ću ga sladoledom. Juu, sivi sladoled. Ok, stavit ću ga na postolje. Čime da ga pospem? Tačno, mačja hrana. Da, to je savršeni dodatak. Eto. Sve je spremno, može se probati. Prijatno, devojke. Nadam se da će vam se dopasti. Hajde da probamo. Emma, počni ti prva. U redu, sad ću da probam. Izgleda tako lepo. Ovo obavezno moram da probam. Da, to je tako ukusno, znala sam. Baš mi se sviđa. Zaista? Hoćeš dati meni da probam? Šta? Ne, to je samo moje. Hajde, ti imaš svoj sladoled. U redu. Izgleda zanimljivo. Sad ću probati. Nadam se da će biti ukusno. Ja, fuj, to je odvratno. Sladoled sa ukusom ribe i mačje hrane. Meni se sviđa moj. Što da radim? Ideja. Znam ko će probati ovaj sladoled. To je moj mačak Felix. Tako je sladak. Preslatko. Da, on je veoma lep. Dakle, Felix, ovo je sladoled za tebe. Hajde, probaj. Super, sviđa mu se. Prijatno, dragi. Ali to nije fair. Novi sladoled, već imam ideju. Uzet ću kuglicu čokoladnog sladoleda i staviti u blender. Tako je. Zatim ću dodati Kit Kat bombone. A posle ću preliti sve čokoladnim sosom. Ja obožavam sve čokoladno, kao i moje unuke. Zatim treba dodati Nutellu. Baš je ukusna. Unuke će biti oduševljene. Tako je, sipat ću sve. A sada stavljam poklopac i uključujem na punu snagu. Ojoj, gde ćeš? Stani. Dobro je. Dakle, smeša za sladoled je spremna. Izgleda jako privlačno. Sipat ću je u aparat. A sad mi treba kornet. Napunit ću ga sladoledom. Da, čokoladni sladoled, šta može biti bolje? Ali to još nije sve. Treba ukrasiti sladoled bombonama. Gotovo. Prvi je spreman. Došla mi ideja za novi sladoled. Gledajte šta će sada biti. Uzet ću sladoled od vanile. Jedna kuglica ide u blender. Sa sladoledom je sve uvek ukusno. A sad ću dodati veoma mirisnu kombinaciju. Treba mi štipaljka za nos. Odlično. Dakle, stavit ću plavi sir. Zatim brokoli i riblje konzerve. To sve može poboljšati samo mlijeko. Sipat ću što više, tako je. A sada mogu zatvoriti i uključiti blender. Ojoj, kako lepa zelena boja. Sviđa mi se. Dakle, sipat ću smeš u aparat za sladoled. A zatim ću sipati sladoled u kornet. Da, ovo je definitivno moj najbolji sladoled. I ukrasit ću ga zelenim graškom. Lepota. Odlično se slaže u sladoled. Da vidimo da li će se svidjeti mojim unukama. Stavljam sladoled u kutiju. To je to. Prijatno, devojke. Možete probati. Zanimljivo, šta li je unutra? Mogu li ja biti prva? Super, sad ću da probam. Wow, to je čokoladni sladoled. Da. Čokoladne bombone su super. I
I sladoled je prelep. Sreće je definitivno na mojoj strani. Oduševljena sam. Blago meni. Najbolji sladoled. Zaista? Hoću ja? To je bilo nevjerovatno ukusno. A Mabel, probaj sad svoj sladoled. Važi. Šta? On je zelene boje? Uopšte ne izgleda lepo. I smrdi. Odvratno. Ema, neću. Kako to? Hajde, jedi. U redu, probat ću. Skupit ću snagu i... Užasno. Sad ću da povratim. Jao. Možeš ti to, Mabel, hajde. U redu, valjda mi je bolje. Sad ću pojesti do kraja. Loše mi je od ovog sladoleda. Ojoj. Ups, Mabel, kako si tamo? Super. Da li vam se dopao ovaj izazov? Ako jeste, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!